Konačno je vreme za ručak. Mije jede brzu hranu. Možda to ne izgleda baš lepo, ali ukus je predobar. Hej, Mija, ostavila si puno mrvica. Tako je, ne valja bacati hranu. Pogotovo tako ukusnu. Mary ruča u McDonald'su. To je baš ukusno. Iako uopšte nije zdravo. A Emma jede samo skupa jela iz restorana. Ali sad joj nešto nije do hrane. Izgleda da je to važan poziv. Izgleda da su devojke nešto smislile. Hej, nećete valjda pojesti Emin ručak? Devojke, nemojte biti bezobrazne. Mije i Marie nikad nisu vidjeli takvu hranu. Kako se to uopšte jede? Miris je čudan. Jau, a ukus je još gori. Zašto to košta tako skupo? To je odvratno. Ups, a evo Eme. Devojke su propastili njen ručak. Izgleda da ovaj problem može rešiti samo challenge. Idemo. Devojke, ko će biti prvi? Tako je, uradite da zajedno. Oho, je li to pizza? Emma je dobila jeftinu verziju svima omiljenog jela. A kako vam se sviđa takva pizza? Izgleda baš privlačno. Wow, a šta je ovo? Vrhunska pizza? Mija, nemoj samo da se onesvestiš. Jesi u redu? Odlično. Onda hajde da pogledamo ovu lepotu. Wow, je li to pizza sa dagnjama? Tako je skupa. Ali mi se to uopšte ne čini ukusnim. Baca sve suvišno. Pazi! E, sad može probati picu. Mija, reci nam kakva je. Izgleda da nije oduševljena. Ne razumem kako tako skupa pizza može biti ružna. O, Mija je smislila nešto. Šta? Kora? Pa možda barona neće razočarati. Da, izgleda da su se kore dopale mi mnogo više. Pa dobro, prijatno ti. Sad je na tebe, Red Marie. Moja omiljena pizza. O da, oduševljena sam. Ne stani. Šta je? Treba ti kora? Pa dobro. Joj, kako je čudna. Ok, imam još mnogo pice. Nastavit ću. Pojašću dva odjednom. A sada tri odjednom. I poslednje pače. Super. Emma, sad ti. Izgleda da Emma nikad nije čula za smrznutu picu. Treba je zagreti, a ne tući. Hajde, Emma, razmisli. Šta? Emin lični kuvar će da spremi ovu picu za nju. Jau, kako je lepo imati svog ličnog kuvara. Pa šta da kažem, bogat život ima mnogo prednosti. Izgleda da je Emina pizza spremna. Izgleda prilično dobro. Emma, kao prava dama, ispunjava sva pravila etikete. Šef je spreman da posluži picu. Oho, to je pravo zlato. Baš lepo i to je sigurno mnogo ukusno. Hajde, Emma, probaj brzo. Jao, fuj. Da, ispade da je lepo jelo nije uvek ukusno. Marie jedva čeka da vidi svoje jelo. O, to je pasta. Ne izgleda tako loše. Mija je oduševljena. Hajde, Marie, vreme je da probaš. Namotale špagete na viljušku. I dobro žvače. Ne, Marie se nije dopao ukus jela. Nije ni čudo, jer prava pasta mora imati sos. A najbolji sos je kečap. O da, što više kečapa, to je bolje. Ali Emma je navikla na gurmanska jela, kečap nije za nju. Pazi, Marie, mi je već dugo posmatra tvoje jelo. Sad možeš probati. Prelepo. Emma ne shvata zašto je Marie oduševljena. To je mnogo dobro. Njam, njam. Mija, sad si ti na redu. Pa, sad ćemo da vidimo. Oho,
crna pasta sa morskim plodovima? What? Izgleda cool, ali već znamo da Mia nije ljubitelj morskih plodova. Ali Emma je baš htjela da dobije to jelo. Pa šta da se radi? Pogledaj šta si ti dobila. Wow, Emma je dobila instant rezance. Ali to uopšte nije ono što jedu princeze. Treba nešto smisliti. Emma, moraš učiniti nešto. Bingo! O, znam. Još jedan plus biti bogat su pare. Mia, kako ti se čini ova ponuda? Izgleda da su joj se nudle svidjele mnogo više od para. Eto, sad su svi zadovoljni. Emma konačno može uživati u svom omiljenom skupom jelu. A Mia sa velikim zadovoljstvom jede jeftine nudle. A Marie? Marie je dobila pare. Odlična runda. Izgleda da je Emma stekla samopouzdanje i želi prva da pogleda svoje jelo. Pa, hajde da vidimo. Je li to instant kafa? Emma prvi put vidi ovako nešto. Da, definitivno joj treba pomoć oko ove kesice sa kafom. Mia je stručnjak za to. Treba mi čaša. Sad ću sve pokazati. Otvaramo kesicu, sipamo njen sadržaj u vruću vodu i mešamo. Tako je. Jao, kakav miris. Ovo je moja omiljena kafa. Izvoli. Tvoje piće je spremno, Emma. Probaj ga. Prvi gutljaj i... Ups, ta kafa se uopšte nije svidjela Emi. Naša princeza nije navikla na takvu kafu. Žao mi je, draga, ali morat ćeš da popiješ sve do kraja. Takva su pravila izazova. Ali, pravila su izmišljena da bi se kršila, zar ne? Ćao, čao. Gde da prospem to? Tako je. Tamo nema nikog. Završila sam, sad vi. Oho, je li to kapućino iz Starbucksa? Moje omiljeni, jedva čekam da probam. Jao, kakav bogat ukus. Mogla bih popiti još 5 takvih čaša. O, tu je ostala pena. Hej, Mia, tvoja kafa se načekala tebe. Oho, kakvo prelepo serviranje kafe. Sve je tako zlatno i skupo. Mia, nadam se da ćeš se snaći sa tim. Joj, gde su ti maniri, Mia? Ups. Kako je to došlo do merenog stola? Kakav užas. Ok, vreme je da probaš ovu divnu čokoladu. Kakva nežna krema unutra. O, šta je ovo? Cimet? Jel? Da, Mia, nemoj da preteruš sa tim. U redu, šta je dalje? Kafa. To je baš ukusno. Od takve zlatne kafe postaju zlatni i zubi. A šta je ovo? Čaša vode? Da, Mia, vodu uvek služe sa kafom. Ali ne da bih isprala zube sa njom. Pa dobro, nema veze. Da vidimo. Hamburgeri. Cool. Marie je dobila jeftin hamburger. A Mia je dobila baš sočan hamburger. A šta je ovo? Zlatni hamburger za zlatnu devojku. Emma je oduševljena. Izgleda da je Mia jako gladna. Ali ispred nje je tako privlačan hamburger. Potpuno je, razumem. Jede kao prase? Nema veze, ali je brzo završila. Ups, to nije bilo baš lepo. A sad par površća za zdravlje. Da, Mia, maniri nisu tvoja jača strana. Ok, sad si ti na redu, Marie. Jao, ovaj hamburger je užasan. A, znam. Ketchup i senf me još nikad nisu izneverili. Tako je, stavit ću što više. Odlično, a sad ću probati. Wow, to je sasvim druga stvar. Prelepo. Kakav je? To je najbolji hamburger od svih što sam jela. Emma, sad si ti. Emma je spremna da proba svoj zlatni hamburger, ali nešto nedostaje. Sad će sluga doneti sve što je potrebno. Hamburger treba jesti u rukavicama.
А златний хамбургер у златнім рукавицями. То є логічно. Вау! Сад можеш пробати хамбургер. Прелепо. Да, тай златний хамбургер заслужує да буде у меню нашеме. Не мойте да завидите, девойке. То є то, рукавиці більше не су потребне. Заємо є то смече, а за девойке право благо. Девойке, хайде да отворимо заедно. Три, два. Ніо, то не фер. Крофна. Изгледа обично, але понекад обична храна е найукусния. Време е да пробаш аву крофну. Изгледа да е ми е одушевлена. Или е можда само яко гладна. У сваком случаю ми е на крофна е поедена. Па, кој следечи? Ема, хайде ти. У реду, да видимо. Секунд. Слуга. О, хвала. Можеш да идеш. Не могу јести без свог златног прибора. Отсечи ќу комад. Тако е. Вау! То е јако укусно. Какво лепо пуњење и дивна глазура. О, да. Хајде да сликамо ову принцезу. Јоу, шта е било? Хеј, то није фер. Мари, отвори свој јело. Вау, каква прелепа златна крофна. Сва је у злату, не могу да верујем. Изгледа да је баш укусна. То је баш онај случај кад је јело и лепо и укусно. Ого, ова крофна је буквално нестала у њеним устима. Обично људи покушавају да продуже задовољство, али не овај пут. Танч. Еципеципет, ти. Јуху. Што? Лјута црвена паприка? Какве су ово шале? А шта је код тебе? Сад ћемо сазнати. Вау, то је шарена торта. Не моје тако гледати, Мија. Иако си заборавила, сад је твој ред. Нисам заборавила. Али зашто сам ја добила најљућу паприку на свету? Надам се да ће чоколада бити толико укусна да је нећу ништа осетити. Добро, покушат ће да огризем веома мало паче. Ништа нисам осетила. Шта је, Мија? Наравно да ниси осетила јер се одгризла врло мало. Треба све да поједеш. Добро, добро, сад ћу. Шта је, јел ти љуто, другарице? Сачекај, сад ћу доћи. Готово, хајде. То је била веома љута паприка. Неверојатно, била си као прави змај. Зашто се смејеш? Сво лице ти је гараво. Па шта, сад ћу се средити и умочити торту у фонтану. Али торта је тако велика. А, знам. Треба да је исечем. Тако велика и мекана. Благо мени. Могу сама да појдем целу торту, па чак још и да је умочим у чоколаду. Ого, унутра изгледа још боље него с полја. Али паче и даље превелико за ову фонтану. Тако да ћу умочити мало. Ето, тако је много боље. Напокон могу да те поједем. Како укусно. Мија! Шта хоћеш, Кристи? Дај мени да пробам. Не. Каква ти ти је? Али ја знам како да је научим памети. Сад је творе да пробаш лјуто, другарице. А видет ћемо шта ће бити са тобом каде додам у чоколаду мало лјутог табаско. Сигурно ћеш поцрвенети као рак. Желим још. Како укусно. Јој, шта је ово? Није вољда торта лјута? Треба ми хитно чоколада. Не помаже. Јоу, то треба зауставити. Шта се десило? Хвала, Кристи, спасила си ме. Могу ли ја прво отворити? Кукуруз? Не, само не ово. Не волим га. А шта је код тебе?
Вау, я имам чак 4 сладолада. Кул! То не фер. Я не подносим кукуруз. Можда желиш сладолад? Желим. Онда хватай. Ниси ухватила. Па добро, я ću да почнем. Шта може да буде боље сладолада са чоколадом? Тако је, ништа. Кристи, погледај како то лепо изгледа. То је много укусно. Дивно. Поješће све. Хочу и ја тако. Прелепо. Тако ми се свидело да сам спремна да једем ово до краја живота. Пази, хладан је. Не, ни мало. Мија, тако ми је жао. Жао ми је што не можеш да поједеш свој сладолед. Сад је море да пробам сладолед са чоколадом. Тварно укусан. Али шта да радим са њом? А, смислила сам. Морам добро да испржим своју другарицу. Идемо. Хајде, Мија, одлађавај се. О, шта се догодило? Више нисам ледена. Хвала, Кристи, спасила си ме. Нема на чему. Еја, где је мој сладолед? Јесли га ти појела док сам ја била заледжена? Можда. Добре, другарице, а сад гризи свој кукуруз. Ех, морачу, чак ни чоколаде неће моћи да ме спаси. Уј, одвратно. Знала сам. Али смислила сам шта да радим. Ово је кукуруз. Од њега могу да спремим нешто јако укусно. Да видимо. Одлично. Ово ми више неће требати, али ће ми требати шпорет и тиганј. Сад ћу сипати сва зрна на тиганј и пржит ћу кокице. Јој, напада ме кукуруз. Помозите. Треба да се гаси. Какав мирис. А сада ћу направити моје омилене чоколадне кокице. Сипам то све у канту. Вадим кашику. Пуним је чоколадом и додајем ка кокицама. Јао, лепота! Сад се може пробати. Баш укусно! Хочу и ја да пробам. Стварно? Онда хватај. Што не једеш, Мија? Изгледа да нећеш. Не мораш, онда ћу сама све појести. Е, па не, дај ми то. Нећу ти дати, ово су моје кокице. Дај ми! Neću. Juj, hvatam. Eto, nisam ni probala kokice. 3, 2, 1. Otvaramo. Wow. Mogu li ja prva? Sjajno. Tako volim da se igram sa njim. Joj, nešto nikako treba. Nekako je čudan. Mada stani. Izgleda da nije napravljen od gume. Čudno, otkinula sam dugme. Ima sladak miris. Probat ću. O, pa to je žele. Kristi, probaj svoj, je stivije. Sad ću. Čudno, ja ne mogu da odgrizem. Neće. Juj. Pa, izgleda da sam pogrešila, ali je moj sigurno je stiv. Ako još i čokolade dodam. To je prelepo. Ne mogu da verujem. Mija, hoćeš mi dati? Nema šance. Jo, štete što ja ne mogu da pojedem svoj popit. Ali bare mogu sa njim da se poigram. Čekajte, ja sam genije. Smislila sam nešto mnogo dobro. Treba sipati što više čokolade. Ovo će biti bomba. Kristi, o čemu pričaš? Gde ćeš? Sad ovo treba da zaledim. Ovako. Mislim da je dosta vremena prošlo. Odlično, moj čokoladni desert je spreman. Pa, dok niko ne vidi. Kristi, vratila si se. Šta je ovo? Sad ćeš sve sama skontati. Pogledaj, ovo je čokolada.
Yes! И спало совершенно равно, захвалюючи калупу. А сад могу да га умочим у чоколадну фонтану. Ещу чоколаду са чоколадом. Баш сам кул то смислила. Хочешь, можда да ми даш мало паче? Please. Не. Па добро. Чекайте, и я могу себе да направим чоколаду. Узечу нен попит, до Кристи не види. Али за почеток ќе да се поиграм са ним. Јао, тако ми се свиѓа да дирам ове дугмиће. What? Мија, врати на место мој попит. Нечу. Дај ми го одмах. Никада. Јао. О, не. Гледе шта си урадила. Сад је поломљен. Ја нечу моће да направим чоколаду. Зато још увек можемо да се играмо са ним. Кул, зар не? Заиста. Јао, како прија. Могу ли? Хајде. Опа, ово је манчмелу. Обажавам га. Како укусно мирише. Сад ћу све то сипати у танјир. Морам смислити како да је поједам. О, знам. Кија, кија! Дугачке дрвене штапиће, да, то ми треба. Ого! Један, два, три. Ухватила сам. То је било невероватно, браво. Хвала. А сад могу да умочим у чоколаду. Напокон могу све то да поједем. А ја? Имаш два ражнића? Па шта, и оба су моје. Прелепо. Ето, тако сам хтела да поједам маншмелу. И поješћу га. Ням. Баш укусно. И она чак ни ништа ни приметила. Поješћу још. И још. Јоја, где не стао маншмелу? Мија? Нема појма. Успут сад је море да отварам. Фуј, то је хоботница. Како је морска. Слуз ми је остала на рукама. Не, ја нећу ово да једем. Мораш, такви су услови челенджа. Добро. Мамице, како ово да једем? Фуј, чак ни чоколада не помажа, све једно изгледа мрско. А још и ужасно смрди. Добро, пробаћу мало. Не могу да одгризем. Јој! Ого, увукла те. Фуј, остави ме на миру. Какав ужас. Погледи сво лице. На њему су трагови од хоботнице. Ја сам смешна. Сад ћеш ти мени видети. И ко је од нас сада смешан? Мамице, ништа не видим. Не си лази. Помози ми. Шта? Сад ћу те спасити. Држи се, вучем је. Је ли је сишла са мене? Али моје лице, сада сам баш... О, ти ми је. Ми тако смешно изгледамо. Jel vam se svidio challenge? Onda nas što pre zaprati. Novi video su sasvim blizu. Uskoro ćemo se opet vidjeti na kanalu Barada.